Dobro jutro, poštovani gledalci. Ja sam jutros rekla da ćemo pričati o jednoj značajnoj temi. Nažalost, sve se češće događa da pacijenti koji imaju povišen krvni pritisak to ne mogu da regulišu. Takve informacije uvek dobijamo i iz službe hitne medicinske pomoći, a pored mene je načelnik službe hitne medicinske pomoći, dr. Zoran Manasijević. I, doktore, želim vam dobro jutro. Nedavno smo i dobili informaciju da je u nekih par dana 6 sugrađana imalo infarkt miokarda. To je ipak, ako tako da kažem, značajna brojka za tako kratak period. Šta se to dešava i zašto su sada nekako kardiovaskularni bolesnici najugroženiji? Pa mi smo, kako se ne varam, zadnji put pričali o hipertenziji. Da. Kao faktoru rizika broj 1 za ta kardiovaskularna dešavanja, pa između ostalog i za akutni infarkt miokarda, i da je to već problem koji traje jedno izvesno vreme, ta neregulisanost povišenog krvnog pritiska. E sada, kako se zove, ovo sad što se dešava, odnosno imamo mi periode u toku godine kada je povećana učestalost akutnog infarkta miokarda kod ljudi, kao što imamo periode kada imamo psihijatrijske bolesnike, kada imamo cerebrovaskularne insulte. U ovom periodu, verovatno zbog ovih turbulencija u vremenskim prilikama, odnosno čas visoka temperatura, ja to povezujem sa tim, čas pad temperature, pa je bilo kišovito, pa je bilo i jako hladno i tako. Tako da verovatno ti neki spoljašnji uticaj ili ti faktori rizika doprinose nastanku akutnog infarkta miokarda. Normalno, da bismo to razumeli, mi moramo da razumemo preteču akutnog infarkta miokarda, to je ona čuvena ateroskleroza. Znači, degenerativno oboljenje srednjih i krupnih mišićnih arterija, odnosno arterijskih krvnih sudova, koje nastaje kao posledica dobrim delom tog, kako se zove, starenja. E sada, tu postoje brojni faktori rizika koji taj proces, odnosno stvaranje tog plaka ili suženja na, kako se zove, arterijskom krvnom sudu, odnosno u njegovom zidu, doprinose. Šta znači plak? To znači da se u zidu arterijskog krvnog suda talože one čuvene masti, holesterol, kalcijum, ćelijski ostaci tog endotela koji, kao i ostala tkiva, povremeno izumire pa se obnavlja. I taj plak, u stvari, odnosno ta naslaga u zidu vremenom sužava taj krvni sud, dovodeći do stenoze, a svaka stenoza u arterijskom krvnom sudu ima posledice po tkiva ispod mesta stenoze, odnosno smanjujući protok dovodi do ishemije, odnosno hipoksije tog tkiva. Ako je u pitanju srčani mišić, ta ishemija ima za posledicu nagomilavanje laktata, odnosno mlečne kiseline, i to je taj čuveni angina pectoris, odnosno taj čuveni retrosternalni bol ili stenokardija, što kažemo, bol iza grudne kosti. Onog trenutka kad se krvni sud proširi, bilo lekovima ili na neki drugi način, kada se taj višak mlečne kiseline iz tog tkiva odnese, odnosno ukloni, taj bol prestaje. To je u stvari mehanizam kako dolazi do nastanka akutnog infarkta miokarda. Još preciznije, na tom plaku, ako on prsne ili rupturira, to je površina, ta neravna površina, idealno mesto za taloženje trombocita. Aktivira se ta trombocitna kaskada, odnosno koagulaciona kaskada, stvori se arterijski koagulum, odnosno tromb, koji, kako se zove, delimično i potpuno zatvori tu arteriju, i tog trenutka ta osoba je u infarktu. Znači, jednostavno naglo se prekida taj koronarni protok, ovo tkivo ispod srčanog, odnosno tog zastoja, to miokardno tkivo ili mišićno tkivo je ugroženo. Na sreću, srčani mišić je filogenetski starije tkivo, odnosno može u dobroj meri da izdrži, kako bismo rekli, tu hipoksiju, i mi imamo jedan vremenski period na raspolaganju da stignemo tamo gde treba da stignemo, znači, ili da probamo putem fibrinolitika, lekova, da otpušimo to mesto, ili putem perkutanih intervencija, to su te
kardios, odnosno koronarne jedinice, odnosno mi vozimo do tih angiosala, ili ako to nije moguće, onda se radi klasična hiruška operacija sa bypassom. Postoji neko upozorenje, neki simptom ovaj, koji bi nas negde upozorio da nam tako nešto preti? Pa postoji, to je ta preteća, angina pectoris. Dosta ljudi ima tu anginu pectoris koju je jedno hronično oboljenje koje nam pokazuje da naš koronarni sistem, odnosno krvni sistem srčanog mišića ne funkcioniše baš u potpunosti dobro. To je ono kada se postane nekog fizičkog napora, emocionalnog stresa, obilan obrok, hladno vreme, to je ova sad. Ili kad je preterano visoka ta ambijentalna temperatura, ovaj, kako se zove, da ovaj, se javi bol. Taj bol spontano prolazi ili ono čuveno nitroglicerin, odnosno pod jezik ili nitrolingval, ima sad spreje. Pošto tu ide momentalna apsorpcija tog leka, dolazi do širenja tog krvnog suda i bol prestaje. Međutim, to je samo opomena da se tu nešto dešava. Ovaj, sledeća stvar, ulazimo u taj akutni koronarni sindrom koji ima nekoliko tih ozbiljnih manifestacija od nestabilne angine pectoris gde bol na lekove i spontano ne prestaje do akutnog infarkta miokarda, to je ono što lekari govore stemi i non-stemi, znači imamo dve varijante, imamo akutni infarkt miokarda sa promenama na EKG-u i druga varijanta bez promena na EKG-u gde je jako bitna ta anamneza, odnosno klinička slika, ovaj, kako se zove, tog pacijenta i na kraju ovaj, u bolnici, odnosno prijemnom odeljenju ili koronarnom, na koronarnom odeljenju radi se ovaj, određivanje tih bioloških markera, odnosno kardiospecifičnih enzima, koji direktno pokazuje da je došlo do nekroze, odnosno da je došlo do akutnog infarkta miokarda i na kraju akutna ta srčana ili koronarna iznenadna koronarna smrt kao najteži da. Oblik toga. Žalosno je i opasno je što četvrtina tih pacijenata sa akutnim infarktom miokarda u stvari završavaju sa ovom četvrtom i najgorom varijantom sa iznenadnom srčanom ili koronarnom smrću. I to je veliki problem, uopšte kardiovaskularno oboljenje, odnosno akutni infarkt miokarda je problem broj jedan. Dobili ste novo vozilo koje ste mi rekli da je tako opremljeno da može u svakom trenutku, znači od momenta kad stignete do pacijenta, da pruži onu adekvatnu pomoć i da se sve nekako, kako da kažem, dovede u neku normalu dok ne stigne, recimo, da mu se ugradi stent ili dok ne stigne do bolnice. Pa jeste, dobili smo, u stvari, jedan od ključnih aparata uopšte, kada govorimo o akutnom koronarnom sindromu, je DEF, odnosno čuveni defibrilator. Zašto? Zato što se smatra da kada dođe do tih dešavanja, odnosno zapušenja koronarnog krvnog suda, jedan deo tkiva trpi. Evo, mi sad gledamo baš ovaj kako je to opravljeno. Jedan deo tkiva ovaj, trpi srčanog mišića i postaje nestabilan. Te ćelije su električno, što bi se rekli, vulnerabilne, nestabilne, odnosno lako može doći do, ovaj, znate, kod srčanog mišića mi imamo onaj sprovodni sistem koji reguliše našu frekvencu, kako srce radi, taj ritam regularni, to je taj sinusni ritam. Međutim, svaki deo srčanog mišića može da bude fokus odakle mogu da krenu impulsi. Ako sa više mesta krenu impulsi, oni dovode do tog haotičnog haotične električne aktivnosti, a kao posljedica te haotične električne aktivnosti mi imamo haotičnu i onu mehaničku funkciju srca, ili srce je u stvari pumpa. I onda svaki mišić, tako mišićno vlakno radi za sebe i to je u stvari ta fibrilacija kao jedan vid srčanog zastoja. Zašto srčanog zastoja? Srce jeste aktivno, ali ne radi ono što treba, ne pumpa krv. I tu je jako bitno ovo što kažemo, taj defibrilator, zato što što pre uradimo, ovaj, isporučimo tu energiju, odnosno putem onih, kako se zove, pločica, odnosno i prekinemo taj ciklus dešavanja u srčanom mišiću, odnosno uspostavimo taj sinusni ritam, ta osoba će preživeti. Znači, jako je bitno da mi na terenu, ja verujem da će u budućnosti svaka ambulanta imati
odgovarajući oblik, odnosno vrstu defa, gde jednostavno kod tih životno ugrožavajućih stanja kao što je defibrilacija, kao posledica akutnog infarkta miokarda, ti možeš čoveka da vratiš u normalan ritam. To ne znači da on neće opet da upadne u taj haotičan, ali u svakom slučaju dobijemo vreme da ta osoba stigne do mesta gde će se izvršiti reperfuzija. Šta znači reperfuzija? Gde će se taj zapušeni krvni sud, odnosno taj stvoreni tromb, razložiti ili ukloniti i posle toga ide stavljanje onog stenta, onih cevčica koje održavaju prohodnost tog krvnog suda. Ako to uradimo na vreme, ta osoba faktički je samo dobila žuti karton, što ja kažem, neće imati ožiljak ispod tog mesta, odnosno kao da nije imala... Jednom ste mi rekli, kada dođe do propadanja tkiva, to je ono što je trajno. Znači, pa jeste, tu se stvara vezivno to tkivo, samo što taj ožiljak na srčanom mišiću nije isto što i ožiljak na koži. Nije, da, pa naravno. Znači, ožiljak srce pamti, odnosno taj deo srčanog mišića nije funkcionalno i ta osoba, odnosno, ima oštećeno srce, srce koje ne radi punim kapacitetom. A da li neko ko je disciplinovan, znači pritisak je definitivno broj jedan koji utiče da se dođe do ovakvog stanja, da li neko ko je disciplinovan, ko pije terapiju, iako ima eto možda anginu pektoris ili neke slične probleme, može jednostavno bolje da prođe nego neko ko smatra da je potpuno zdrav, da ne može ništa da mu se desi, malo povišene vrednosti, ne razmišlja o tom. Pa dobro, kontrola faktora rizika, znate, sve je to individualno. To je kao ovo sad sa koronom što je bilo. Znači, neki stariji ljudi sa hroničnim oboljenjima su prošli bolje nego neki mlađi ljudi u punoj snazi. Znači, to je individualna stvar, ali u svakom slučaju kontrola faktora rizika, a to su masnoće, to je hipertenzija, pušenje i dijabet. Osobe koje imaju šećernu bolest zbog čitavog niza metaboličkih poremećaja u svom organizmu, bez obzira na dobro regulisan dijabet, imaju povećani rizik od ateroskleroze, a samim tim i od svih posledica ateroskleroze, pa između ostalog i od akutnog infarkta miokarda. Znači, osobe koje pol, to smo već pričali, žene do menopauze su, zahvaljujući tim ženskim polnim hormonima, mnogo zaštićenije, odnosno pod manjim rizikom. Nakon 50. godine taj rizik se faktički izjednačava kada je u pitanju ta akutna koronarna dešavanja. Ali ima oni infarkti koji nemaju u stvari simptom, kad dođe kod vas, požali se na nešto možda što... Pa evo, to je ovo što smo, znači, pričali. Znači, mi imamo dve grupe infarkta gde odmah vidiš promene na EKG-u i imamo grupu gde je infarkt, ali nema promena na EKG-u. I tu se baziramo na kliničkoj slici. Međutim, ta klinička slika, znači, klasična klinička slika, a kada posumnjamo na akutni infarkt miokarda, to je taj retrosternalni bol, ali koji je difuzan. Znači, nije to bol ono jedna tačka. Da, da. Ko kaže, boli me jedna tačka, da, i pokaže tačno mesto gde je to, uglavnom nije iskemijski bol. Onda širenje uglavnom ide u levu vilicu, levo rame, levu ruku, ređe ide u desnu stranu ili pozadi. Kad ide bol pozadi između lopatica, odnosno u leđa, to više ukazuje na jedno drugo, isto krajnje ozbiljno oboljenje, to je disekcija ili raslojavanje aortnog zida, to je veliki krvni sud i to je isto potencijalno smrtonosno stanje. Onda šta se dešava? Javlja se dispnea, taj kratak dah. Znači, jednostavno, to je isto tipičan simptom. Zatim, znojenje. Je li to jedno stresogeno stanje i onda taj simpatikus, adrenalin, radi svoje. Mučnina, strah od smrti, jednostavno, te osobe osete da nešto se ozbiljno dešava i tu je jako bitno da se taj emocionalna, ta komponenta na neki način smiri, a smiruje se tako što pokušavamo da ublažimo taj bol. Znači, bol plus ta emotivna komponenta, a povezani su, doprinosi češće pojavi fibrilacije. Kad čovek upadne u fibrilaciju, on je klinički mrtav. I tu je sad rizik da li će se vratiti ili neće vratiti. Znači, trebamo sve uraditi, to je ono na terenu, treba biti opušten. Porodica treba da shvati ozbiljnost. Dobro. Ja tu nisam protiv. Ali oni daju tačno te detalje. Često se bune da su ta pitanja dispečera obimna. Pa dobro, neke elementarne stvari ljudi kada pozovu moraju da kažu. Ne može samo da kaže, dođite
nije mu hitno dobro. Da, to je širok spektar ovaj. Ljudi ne shvataju, rad u hitnoj pomoći je specifičan i stresogen. Znači, ti dok putuješ od tačke A, odnosno od hitne do mesta dešavanja, ti već ono u glavi premotavaš šta se dešava, šta trebaš da uradiš, zato što mi nemamo puno vremena. Druga je stvar kad si ti u bolnici pa imaš diagnostičke metode pa ćeš krenuti da. Jedna stepenica, druga stepenica, ideš ka nekom cilju. Tako da neke stvari stvarno moraju da se preko telefona kažu. Ja znam da je svaka sekunda i stvarno kad je to u pitanju, da svi se uspaniče, ali ta panika stvara još, pogotovo ako je pacijent relativno stabilan, svestan, ona stvara dodatnu tu tenziju. Znači, pacijenta treba opustiti, na neki način kupirati, odnosno, te simptome. Ali ne treba ništa da pije, ni jedan lek u smislu. Ne, mi dajemo. Pa da, to je ali dok vi ne stignete, na primjer, sad... Pa oni obično popiju ono što imaju. Ako je većina njih koji imaju te tegobije, oni imaju nitroglicerin ili nitrolingval, oni nešto pokušavaju da urade. Da, međutim, da. Ako je krvni sud zapušen tog tipa... Ne vredi. Tipa tromboze, tu ne dobijamo ništa sa nitratima, sa vazodilatatorima, ne postižemo širenje. Ništa, ali... I ta psihička komponenta, nešto je uradio, treba nešto uraditi, a da to ne bude ono, podigli smo mu noge i poprskali ga vodom, to nije ništa. A recite mi, ovi, pošto ste mi rekli da je sad to vozilo koje ste vi dobili negde najsavremenije i nešto što negde ste se svi obradovali, rekli ste da će svi biti zaduženi, da imaju neku odgovornost, da sve to bude... Pa jeste, Republička vlada je to, odnosno ministarstvo, znači zadužilo da se to prati, znači oprema, bit će to izveštaj i kontroli, jednostavno ovo... To je vozilo koje treba koristiti, kako se zove, u jednom dužem vremenskom periodu u tom stanju. Da, puno imamo transporata, puno imamo raznih aktivnosti i ta vozila se... Ali to vozilo je ipak namenjeno samo za neke... Pa dobro, da, mi imamo, da, sva ta najnovija vozila, evo sad smo dobili još jedno. Dobili smo dva nova saniteta. Znači, njih koristimo tim urgentnim stanjima, odnosno, bilo da su urgentna stanja tipa dešavanje na ulici, u kući, stanu, ili urgentna stanja u smislu transporta nekih ozbiljnih pacijenata, odnosno životno ugrožavajućih iz sekundara, odnosno iz Pančevačke bolnice ka Beogradu ili nekoj drugoj ustanovi, ne znam, Kamenici i tako dalje. To su u stvari vozila koje ćemo koristiti u te svrhe. Ostalo što se tiče onih običnih transporata ili običnih aktivnosti, to ćemo koristiti šta imamo. Ali kažem, jako je bitno i u stvari svako naše vozilo, ne sad, nego i ranije, je opremljeno sa određenim komponentama koje su jednostavno neophodne, aspiratori i tako. Respiratore imamo, te mobilne, ali njih koristimo da to nosimo u situacijama kada... je potrebno, znači oni nisu u sanitetu. Pa zato je to potrebno detaljno reći šta se dešava da bi znali negde. Da, da bi znali šta ćemo naći na terenu. A s obzirom da se radi o najuzbiljnijem stanju, odnosno ne samo po kliničkoj slici, po prognozi, nego i ovako u svetskim, globalnim razmerama kardiovaskularno oboljenje su stvarno problem broj jedan, uz saobraćajne, uz malignitete i tako dalje, tako da na sreću to se sada pomera, ja očekujem da će vrlo brzo da se ide, ono, bukvalno lekar na licu mesta, znači da će hitna pomoć, odnosno bilo specijalista urgentni ili lekar opšte medicine koji radi u hitnoj, direktno voziti do angiosale. Znači, bez bolnice pa najavljivanja. A da li ovo vozilo, na primjer, ovako opremljeno, to sad omogućava da vi kad uočite i vidite da je sad infarkt u toku, znači... Pa dobro, naša ta vozila, da, i ovo omogućava to, međutim, to još nije zaživelo. Ja očekujem da će to zaživeti. To će skratiti vreme dosta. To i drugo, mi na terenu dajemo određene lekove, sad se ide ka redukciji broja tih tableta koje mi damo. Vi kad date čoveku, na primjer... desetak tableta da popije, on odmah sumlja da tu nešto nije u redu. Ako mu dam par komada, dve, tri, objasnim, to je, eto, da
i razgovor da, taj. Taj razgovor, onda... još jednom to vozilo, jako lepo da. Izgleda, ovaj, stvarno... Jeste, da, to je ovaj, baš je, što kažem, ko u avionu. Ko u avionu, da, svi su se negde obradovali. Ovaj, i... to, ja ne znam koliko je, više tih vozila je obezbeđeno na teritoriji. Da, pa ne znam, dosta je ovaj, da. Dobilo zdravstvenih stanica u Srbiji, da. Stvarno, ovaj... jer to je ono što smo i ranije pričali, znači da se taj put skrati, da se ne gubi to vreme, to bi zaista bilo dobro kada lekar hitne pomoći proceni šta se dešava, da može u kojoj... Pa ja ne znam zašto je tu blokada, to već pričamo, par godina se priča. Ovaj, jer jako je teško vraćati se u bolnicu, pa sve to raditi, možda zbog toga što bi taj pacijent, ali ne može da bude zadržano, mora da ide dalje, mora da ide možda u angiostalu ili šta ja znam već. Pa dobro, tu isto postoji procena, ovaj, znate, ako dođe čovek koji ima tegobe 24 sata ili više, to se vrlo često dešava, tu se izgubilo vreme, tu je završena priča. Da, da. To je. A, jako je bitno onaj trenutak kad su krenule te gobe. I trenutak, znači mi imamo tih nekih sat vremena. Zlatni pre sat. Je bilo malo duže, međutim što pre stigne do angiosale, veća verovatnoća da će taj deo tkiva da se vrati, odnosno da neće biti ožiljka. Ovaj, dobro, evo za sam kraj razgovora, znači možda negdje da kažemo da ne ignorišemo te neke simptome, ipak mi poznajemo svoj organizam. Znate otprilike kad vas nešto proba da boli, da iako to prestane, da eventualno se ne radi o ovome o čemu mi pričamo, ali ako je to nešto konstantno i ako ne prestaje, ako se negde pojačava i što ste rekli širi, znači ne bi tu... Žaludačne tegobe mogu da budu u stvari ekvivalent stenokardije. Da je u stvari u pitanju srce, a pošto on ima neke bolove epigastrijom, on misli da je želudac. Ja sam imao pacijente sa bolom u malom prstu ili koji je imao podrigivanje. Mislim, totalno atipično, ono, nemaš simptomatologiju. A da li možda kad izmere pritisak, recimo, pomenuli ste podrigivanje, često to bude problem zbog želuca, gastritisa i svega ostalog. Da li ovaj taj, i da li nužno uvek prateći simptom mora bude visok pritisak ili ne? Pa evo, moj brat... Rođen. On je, pa nije rođeni od tetke, ali ko rođeni, on je došao, slučajno smo se sreli ispred hitne i rekao mi da ima tegobe, odnosno bolove u grudima u toku noći. Aha. Znači on je ovako u prolazu, motorom, znači, pa smo sad... Znači na nogama sve, apsolutno ništa. Iako ajde da te pogledam, EKG je čist, nema ništa, ali je hipotenzivan bio. Šta na ove znači? Ruke je bio 80/50, a on meni tako nije delovalo, nije bio preznojen, nije ništa, pošaljem ga u prijemnom. I tamo kad su radili kardiospecifične ove enzime, troponin, to vide da je on imao infarkt. Sva sreća nije bio veliki, masivan infarkt, ali je imao infarkt i zadržan je odmah tamo i on je bio sav preneražen. Šta će on sad u koronarnoj jedinici i zašto on ne može da ustane? Osnovna terapijska mera kod infarkta je mirovanje. Znači nema ustanje. Nema, mora da se štedi. Znači jednostavno u tom trenutku srce se maksimalno štedi. I svi lekovi koji se daju i sve ovo što pričamo je da se ono poštedi, a da se sa drugim mehanizmima otpuši taj zapušeni krvni sud, odnosno da se vratimo na prvobitno stanje. Znači, osnovni terapijski, vrlo često nama dolaze pacijenti, sami se dovezu, sami, oni su pod rizikom da naprave saobraćajku, zato što može da im se sloši, dođu i na nogama i posle toga im nije jasno zašto sad ide u bolnici. Kolicima, odnosno kardiološkoj stolici, jednostavno nema nikakvog šetanja. Svaka dodatna fizička aktivnost može dovesti do te čuvene fibrilacije, čovjek padne i bukvalno izgubi u trenutku ovaj svest, dođe do kardiorespiratornog aresta, odnosno iznenadne srčane smrti i tu je sad pitanje da li ćemo ga vratiti. Doktore, hvala vam na ovim informacijama. Ja bih negde i dodala da moramo da budemo oprezni i da koliko god možemo izbjegavamo stres. Mnogi kažu da je sada to jako teško, ali čini mi se da čovjek mora da se izbori sam sa svojim nedaćama, problemima ili nešto što ga muči i da ipak prednost da životu. Pa jeste, evo sad ide proleće, pa budite napolje. U prirodi. Evo, poštovani gledalci, čuli ste, znači, šta eventualno trebate da uradite i nemojte da zanemarujete neke simptome. Možda je nekad bolje pogledati sve to i pregledati se da budete, ako je to uopšte moguće, sigurni i da jednostavno te vrednosti krvnog pritiska držite pod kontrolom, naravno i sve ovo što je doktor rekao. Doktor